Evo da radimo klip. A? Mislim. Pa treba vam jednu devojku. Sad će dođe 3. Evo, šta mislite o ovome dečku ovdje, Stanović Nenad? Brate, izbaci taj blic, znači smeta mi u oči. Ovdje vidim što. Evo, samo sam sekundu. No dobro sam. Dobro. Šta mislite o njemu? Ovako, iz profila kad ga vidite, što se postavlja na Facebooku za devojkama. Ja nemam, brate, šta je to? Pa kako ne Neka znam? igračka. Nije, brate, to je Facebook, to ti je javno. To se jede, brate. To se maže na leba. I šta još? Pa jede se severnom krem. A šta mislite o ovome dečku ovdje koji je lud za curicama? Znači najlepši dečak u cijelom malu. Pravi se Srbi na polu cigani. Kaj ti curice su ludi za njim, znači da vam tako pričaš kad ne znaš. Kao prvo. Dobro. Drugo pogledaj. Pa ćeš sam. Pa evo vidjet ćemo. To je Laki, ja. Laki, nešto mi je bili na leđa, da nije neka kupa. Nije, brate. Nije, brate. Ne može da se kupaš. Misliš, a? A šta mislite o ovom Danas dečku? subota nije. Da ne Šta mislite o ovome dečku? već subota sam zbog Bosna. Stanović, da pitam, šta mislite o ovome dečku? Ništa, mislim da... Jovanović i Nenad, tako? Možda popijemo jednu pipi. Ja ne znam, vjerno, ja znam. Da vidiš. Ja mislim od ovom dečku da je najbolji dečku. Pevač. Mutki je pevača, znači On skuplja gvožđe misli. skuplja gvožđe misli na curicama. A šta, brate, pa? Podigni glavu malo, slobodno ti uhvati kamera, tako. Koliki pol, brate? Nemoj srati je. Podigni glavu, dečko, podigni glavu. Dečko, evo mladić. Snije malo nije, brate. Pa ne, ali, pa sad idemo svi, ajde. Nemoj mi gasiti kameru. Sramota snima na čaj. Kad ćeš tu da treba... Za recke, mani da priđe. Još si se nadužio ko slavu. Pa eto, nemaju pare, brate, da kažem. Ko nema pare? Pa dođe mi. Vadi mi pare. Ajde. Gdje stoje pare? Vadi mi. Evo jebemo, šta je ovo? Šta je? Pa ovo, Ajde, znaš pivo. će damo pil. I mi će damo pivo. Prekini. Nastavit ćemo kod prodavnice, znači nemoj da se gubite negdje. Nije problem, idemo kod prodavnice. Ja idem. Mi se želimo zbog kratak snimak, moramo da ugasimo kameru, ma nastavit ćemo tamo kod... Zbog EPP-a. Zbog EPP-a, sad reklame. Evo ga, košari čovjek. Šta piješ tu da vidim? Ajde bre pijanicu, stani, nemoj da se zajebavaš. Si se napio? Izvinite gospodine zbog malog EPP-a. Reklame. Pa da vidimo šta pijete gospodine. Aha, super. Koje je to pivo da pročitamo? Merak, a? Maj, već mi se raspao. Pa nemoj bre pijanice, nemoj tako. Vidi ga spao, pa nemoj da ga kriješ bre. Nemoj da ga kriješ. Pogledaj ga, digo noge, mu buko savne papuče, evo ti pogledaj. Idemo, džao takire. Ma idi bre brate, evo i ovaj drugi klošar sad piju, evo ga. Jeli bre, da vidimo ovi klošari. Jovanoviću, i ti piješ pivo, a? Pa pijem pivo, otvorila se prodavnica, nema više. Pa šta piješ? Merak. Pokreni tiketu. Bravo. Merak piješ? Da. Super. Koja ti ova tetovaža ovdje na sisi? A to mi je, Od rođenja, a? ne znam, tako je. Moja mati ukrala nešto. Super, brate, majke. Jeli, kako ide uz ovu vrućinu, kako izdražavate? Pa ide ko, Podmazano. ma i više od toga. Super. Što svrvite ovo? No da, kiša će vam pada, nisam ga pravo mjesec dana. Pa da, ti se kupaš samo subotom. Ma jok, ja sam svakog prvog kupao. Bravo, brate. Ja šta, otvorio ovaj prodavnicu, nije, a? Otvorio prodavnicu. Jeli? Snimao me. Jeli, brate? Evo ga mutke naš. Mutke, gdje si, brate?
Pomeri se malo vamo blic bio u oči, pomeri se. Ne vidim ništa. Evo ga bi. Ajmo. Pomeri se. Jel možeš? Ja, pogledaj pijanice. Pogledaj majke ti, o. Pomozi čoveku, jebote. Ajde idemo rado, ajde idemo dušo, ajde idemo bela rado, gore do Morave. Ajde idemo rado, ajde idemo dušo, ajde idemo bela rado, gore do Morave. Oj raki još njivovice što u glavi spavaš, prepletenje u nogama, plepetenje, ala ljulja, ala ljulja. Vidi pijanici.